Marko i Dragana Vasović i njihovo četvoro dece žive na selu i kažu da im ne nedostaje gradska vreva. Pre godinu dana od opštine Kosjerić dobili su nepovratna sredstva u iznosu od 300.000 dinara za nabavku matičnih ovaca. Kupili su 15 šestomesečnih dviski koje bi sada trebalo da se jagnje, a plan je da stado stalno uvećavaju. Pa neću prodavati te jagnjad, ženska jagnjad umatičena, nego ću matičiti svako jagnje koje bude u tipu, naravno, i proširivat ćemo koliko budemo mogli. S obzirom da imamo tu zemlje dosta i imamo ispust za ovce. Osim o ovcama, svakodnevno brinu i o tri krave, konju, svinjama. Imaju i 55 košnica, ali su zbog loše godine uspeli da izvrcaju samo 150 kg meda. Trenutno prave objekat u kojem će biti centrifuga za vrcanje meda, ali i linija za pravljenje pogača za prihranu pčela. Seju beli kukuruz i pšenicu i u vodenici potočari prave brašno. Nema tu, da kažem, nekog priliva novca. Svakodnevno. A svakodnevno je potrebno, zbog dece, zbog svega, jer to ništa ne može da čeka, da trpi stoka, ne može, ona ne zna da li imaš ili nemaš, ona mora da jede. Malo je nezgodno, ali nadam se da će biti bolje. Dragana je ravnicu rodnog Bogatića zamenila Kosjerskim brdima i kaže da je na početku bilo teško, jer neke poslove nikada do tada nije radila, međutim, navikla se. Ima dana kada je baš bude naporno, kad ima dosta obaveza, preko leta najviše ima obaveza, ali izdržava se. Radni dan joj počinje praćenjem dece u školu, spremanjem ručka, a onda sledi pomoć oko domaćih zadataka, hranjenje stoke. Iako je posla previše, posebno u letnjem periodu, ona se ne žali i kaže da joj ništa nije teško. Sigurno je da mladi neće pogrešiti ako umesto grada odaberu selo. Svi bračni parovi koji imaju jedno dete da se potrude da to ga bude više, jer nije teško gajiti četvoro. Isto je to kao i jedno. Moraš oko jednog isto i kao i oko četvoro ili više. Komšije su im uglavnom stariji ljudi, ali oni se ne žale jer pored četvoro dece nemaju previše slobodnog vremena. Mogao bi, kažu, da se uradi bolji put da selo dobije prodavnicu. Do tada oni će vredno da rade i da svoje proizvode kao i do sada prodaju turistima, kojih u ovom kraju ima mnogo.